Ministarstvo spoljnih poslova Crne Gore najavilo je da će preduzeti mere protiv ministra savetnika u ambasadi Srbije u Podgorici zbog nepoštovanja Bečke konvencije o diplomatskim odnosima. U delovanju ministra savetnika ambasade Srbije stekli su se i nepobitno utvrđeni postupci kojima se flagrantno krši slovo i duh Bečke konvencije, dobra vera i dobra praksa u međudržavnim odnosima i diplomatskim relacijama, navedeno je u saopštenju iz tog resora. U saopštenju se ne precizira na koji način je ministar savetnik ambasade Srbije u Podgorici flagrantno prekršio slovo i duh Bečke konvencije. Navode da je u otvorenoj i veoma korektnoj komunikaciji uz obostrano razumevanje ambasador Srbije u Ministarstvu spoljnih poslova Crne Gore precizno i detaljno obavešteno o karakteru, kako kažu, ovih aktivnosti kao i odgovarajućim merama koje će biti preduzete od strane crnogorskih organa. Istovremeno se dodaje da se diplomata u zvanju ministra savetnika u ambasadi Crne Gore u Beogradu ponaša i deluje primereno i uzorno, poštujući sve standarde Bečke konvencije, pa osim pukog reciprociteta, stvarnih motiva i razloga za preduzimanje mera protiv nje nema.